Kažu mene moj komšija majkim. Ajde, idem, kaže, odakle mu je za jednu. Ajde, koliko će vam da ovo bez? Ajde, da te vozimo. Ide, zbog. Ti se su gledali osmoći. Ti, nije jedan niš i bjegne s tobom što robim. Daj da pojede neću sardinu. Sardinu ne može da spori. Ti je šta čuna. Pile, pile. Ajde, pojede sardinu. Ne sreću, jedna. Dobar. Pile, da pojede sardinu. Ti si isti ko ja,